Ovo je sramota. Deca padaju, žena pre neki dan pala. Slomila je ruku ovde, na tu ploču. Šta rade ti ljudi? Ko je ovo montirao da dođe da popravi to? A ne ja da popravim. Pa nisam ja merao da onda to popravim. 150 metara škola, tu deca svakodnevno prolaze. I ujutru i posle podne. Jedan je mali klinac udario ovde kod tebe. A šta je da se povredio? Da se slomio glavu ili tako nešto? Pa majkom, ako ste nešto napravili, uzite svakodnevno, održavajte to. Ili neka povade, neka si stavi za nastav kao što si bilo i zbogom.